No, komentar ne. Pa komentar je da polako izgleda to sve puno bolje, s obzirom na zadnje dve nedelje kada smo imali dosta poređenih igrača i taj turnir u Valjevu igrali sa baš malim brojem igrača. Ovo je na posljedna stvar, dobar rezultat, dobro smo odigrali pogotovo 15 minuta do kraja. Skupljamo se, ima nas sve više, momci se vraćaju i čeka nas ozbiljna utakmica s Jugovićem, nezgodan protivnik na nezgodnom terenu i posle toga raspoređenje. Sad utakmica u Evropi, imali ste malu pauzu, ekipa se vratila. Kako vidite sad to, da li vam je značila ova pauza? Definitivno mi je značila, pogotovo zbog rostera, kažem, imali smo dosta poređenih igrača. Utakmica kao svaka evropska je jako bitna, idemo da pobedimo tamo, da ostavimo što bolji rezultat možemo i da kući dođemo spremni. Hvala ti puno, čestit. Hvala vam.